Štafetnu palicu nacionalne predstavnice kulture predali su i čačanski gimnazijalci učenicima Užičke gimnazije. U Užicu je organizovano zajedničko muzičko-poetsko veče ove dve značajne vaspitno-obrazovne institucije dva grada, na kraju i sa zajedničkim horskim izvođenjem pesme "Ovo je Srbija". Najpre godina kulture u Čačku, a potom i era kulture u Užicu, bile su neposredan povod da se obnovi ranija saradnja i na još čvršćim vezama uspostavi nova, zajednička priča Užičke i Čačanske gimnazije. Mi smo samo reaktivirali jednu saradnju koja je već postojala u nekom prethodnom periodu sa gimnazijama iz okruženja, tako da nam se gostovanje Čačanske gimnazije nametnulo kao nešto što je vrlo značajno. Oni imaju dobar horski ansambl i bio je predlog da se vidimo na neki način. Hteli smo da budemo domaćini, ne samo u ovoj godini kulture kada su oni nama predali tu štafetnu palicu godine kulture, da i mi na neki način učestvujemo u proslavi našeg grada i budemo prepoznati kao značajna kulturna ustanova u ovom gradu. Mi u Čačanskoj gimnaziji imamo veoma kvalitetan hor koji već nekoliko godina unazad je veoma popularan i van granica našeg grada. To je hor pod upravom profesorke Mirjane Janevske. I onda smo došli na ideju da bi bilo lepo da dođe do jedne saradnje ne samo horova, nego i naših dveju škola, Užičke i Čačanske gimnazije. Napravili smo jedan scenarijo, dogovorili se sa kolegama iz ove škole vaše i nadamo se da je ovo samo početak jedne lepe saradnje. S obzirom na to da smo mi grad kulture, a oni su bili prethodni, ovo je neki način da nam predaju palicu. Oni su bili tokom godine po Srbiji, nastupali su, pa eto za kraj su baš odabrali da dođu kod nas i da to bude nekako simbolično sada uručenje ove časti, eto tako ću reći. U idejnoj pripremi zajedničkog programa učestvovali su i Užički i Čačanski gimnazijalci zajedno sa svojim profesorima. Hor je izvodio pesme u modernom pop aranžmanu, na kraju su svi zajedno horski otpevali pesmu "Ovo je Srbija". Oni su oduševljeni, naravno, mi smo poveli učenike od prvog do četvrtog razreda, ne samo zbog toga što danas neće ići u školu, nego i zato što su imali priliku da se upoznaju sa svojim vršnjacima, da vide vaš grad, malo smo prošetali po Užicu, da razmene iskustva ovde. Sala je prepuna i mislim da bismo mogli da napunimo još jednu salu. To je potpuno u današnjem vreme, kada sve druge tehnologije stupaju na scenu, virtuelne komunikacije, nešto što je značajno, gde vi zaista možete svog druga videti, čuti, upoznati, tako da se nadam da će se iz ovoga roditi različita vrsta prijateljstva, zašto ne i ljubavi, poznanstva za čitav život. Sam projekat Godine prestonice kulture je upravo i pokrenut za uspostavljanje ovakvih veza i širenje poruka koje ovakve kulturne, obrazovne i vaspitne institucije treba da pošalju. Mi smo to osmislili kao početak jednog divnog prijateljstva, a kako započeti drugačije prijateljstvo nego kroz muziku. Da se slušamo kako bismo se bolje i čuli, a onda nekako kad se na taj način stvore veze i u tišini će biti glasnije da se razumemo. Da budu radosni, da uživaju u svojoj mladosti, da se ne osvrću mnogo na ove poruke koje im svakodnevno, kojim ih bombarduju odrasli, da imaju neki svoj svet koji zaista treba da bude čaroban i lep. Zapravo ovo gimnazijsko obrazovanje vas uči na neki način životu u školi, ali na mnogo širi i sveobuhvatniji način životu van ustanove. Znači da širite ljubav, prijateljstvo i naravno sve što uz to ide. U duhu nastavka uspostavljene saradnje sa programom Srpsko veče, što je inače tradicionalna manifestacija Užičke gimnazije, plan je da ove godine Užički gimnazijalci gostuju u gimnaziji grada Čačka.